Dobro već, gledajte Život priča. Sve što radimo u životu, svi mi radimo iz nekih uverenja ili ubeđenja. I uverenja nas pokreću da nešto činimo ili da nešto ne činimo. I dogod je te grupe ljudi koja čini nešto iz uverenja, uvek nekako postoji ona grupa ljudi koja u to uverenje ne veruju. I ona su propraćena pitanjem. A ko te plaća da to radiš? Jer oni ne veruju u uverenja. Uverenja i ta kontrarečenica, ko te plaća, je nešto što je koštalo skoro života večerašnjeg gosta emisije Život priča. 9. mart 1992. godina. Beograd. Svetosavski plato. Opozicija obeležava godišnjicu devetomartovskih demonstracija. Vlast je miting označila kao opasnu manifestaciju koja ugrožava sigurnost građana. Ljudi su zastrašivani. Uprkos tome skupilo se oko 50.000 građana. Angažovane su dodatne policijske snage iz Krajine. Juna meseca u Beogradu je posle 45 godina održana litija predvođena srpskim patrijarhom Pavlom. Posle litije veliki broj građana se pridružuje protestu Poslednje zvono i poručuju režimu Slobodana Miloševića da je njegovo vreme isteklo. Počinju okupljanja studenata. 15. juna studenti traže ostavku Miloševića, raspuštanje Skupštine Srbije, raspisivanje izbora i formiranje koalicione vlade. Na Vidovdan 1992. godine, na platovu ispred Skupštine Jugoslavije, okupilo se oko 150.000 građana. Kritična masa. Traži se ostavka Miloševića. Traži se raspuštanje Skupštine Srbije. Traži se vlada nacionalnog spasa. A onda je kod Skupštine nestalo svetlo. Jedino što je sijalo, bilo je 100.000 sveća koje su držali pobunjeni građani. Te noći u Beogradu sijala je građanska svest. Čovjek koji je te noći ugasio svetlo ispred Skupštine, čovjek koji je u filmu velikog Dušana Kovačevića Profesionalac igrao samog sebe, je gost emisije Život priča. Jovan Mandić. Poštovanje, dobro večer. Izvolite. Kako ste, Jovane, znali gde se gasi to svetlo? Gde je bio taj prekidač? Kako ste vi to znali? Ja sam bio jedan od tri inženjera koji je imao sve ključeve za sve punktove u distribuciji u Beogradu, pošto sam bio jako ozbiljne funkcije. I to je bila... Koja je to funkcija bila, kažete nam? Bio sam šef odseka za pitanje specijalna merenja i kao takav imao sam ovlašćenje da u toku dana i u toku noći, bilo gde, u bilo koji izvor energije, uđem i komandujem. U, naravno, u korist građana. Ovog puta je bilo u korist opozicije. I naravno, očigledno i objektivno pričati o tome je činjenica da sam ja zloupotrebio svoj položaj. Jeste. Ali ja sam se u stvari tako i osjećao kao pozvali da to uradim, jer smo 20 godina, kad je Broz držao večere u Save, u Sivu, i bili dežurni, spavali smo da kažem, na klupama, da su slučajno neka sijalica ne trepne. I onda sam ja rekao ovako, ja ću za sijalice ugasim i da dam poklon opoziciji, s kojoj sam bio naravno jako, jako vezan i učestvovao sam u tom. Vi ste od osnivanja Demokratske stranke bili član Demokratske stranke? Od početka. Od 90. godine. Vi ste se praktično za ovaj sam događaj da ugasite svetlo dogovorili ranije. S kim ste se vi to dogovorili? Pa naravno, Vuk je bio tada glavni nosilac svega toga. Moja stranka se već počela cepati na Koštunicu i Đinđića. Ja sam rekao ovako, neka se to dešava, ja ću biti i sa narodom i sa tim koji vrše proteste na ulici. Jer to je nešto što je mene opredelilo kao oca četiri sina, da ja pokušam da pomognem da se što pre isprati taj komunizam, taj ideologija koju sam ja kao klinac spoznao, koja je vrlo opasna, jer je to u pitanju neki, da kažem, moje sećanje iz detinjstva. A druge strane, jednostavno, taj čin je bio, posledica je činjenica da sam bio ubeđen da ćemo mi vrlo uskoro komunizam isprati zemlje. Vrlo uskoro. I to je ono što se, nažalost, nije desilo, nego se je desilo tek 10 godina kasnije. A odakle vam 100.000 sveća? Da, ja sam pitao Vuka da li bi on prihvatio tu ideju i srećom Danica je čula.
Vuk je počeo da vrti glavom šta će biti ako mrak nastane pa dođu sudari pa onda se optuže, što su u jedno vreme čak i pričali da je bilo nevjerovatno veliki broj sudara, što je naravno bezobrazluk. I ona je rekla, ne, ne brini, ja sam za sveće zadužena i uzela je 100.000 sveća. Ne samo to, i oni koji nisu imali sveće palili su upeljače. I ta slika je bila malo pre, to je veličanstvena slika i šteta što nije to češće prikazivano, jer je stvarno to bio dokaz ozbiljne organizme pobune građana protiv režima. Ja sam mi rekla na početku da je te večeri kada je gorelo tih 100.000 sveća i upaljača, da je to sijala građanska svest u Beogradu. Pa baš tako, jer je upanju, ta energija koja se dogodila to veče je bila potpuno, ljudi su bili ubeđeni da je stvarno počelo da sviće Srbiji i to je Amfilohije u svojoj besedi nakon toga, kada je voditelj komandovao gašenje svetla i kad sam ja naravno pritisnuo duge koji sam znao koje je, to je bila moja zloupotreba ili moje znanje, onda Amfilohije rekao upravo, vidite, iz ovog mraka najlepše će svanuti Srbiji. I mi smo, naravno, i to i mislili. Vi ste rekli da ste slušali komandu voditelja protesta. Voditelj protesta bio Rade Radovanović. Kako ste vi, gde ste vi bili kada ste vi čuli šta on govori za tim mikrofonom tamo? Pa dajte, pošto sam ja znao apsolutno dispoziciju tih komandnih tačaka, ona je bila u parku Pionirskom preko puta. Znači, ja sam bio u stalnoj komunikaciji sa Radetom i kada je on odbrojao 10, 9, 8, 7, i ja onda je rekao, neka nestane svetlo. I taj trenutak je fantastičan i šteta što ga nisu ranije, kasnije eksplodisali. Onda je svetlo nestalo i svi su bili oduševljeni na tom činu. Znali su da je neki ozbiljan to inženjer radio, ozbiljan čovjek koji je zaposlen u distribuciji, što ja naravno nisam nikad krio da sam na strani opozicije i da ću kao inženjer, kao otac, kao građanin doprineti da Milošević bude što pre smenjen. Smenjen. Mi smo se, evo sada, koliko već godina kasnije, sreli sa Radetom Radovanovićem, koji je te noći komandovao gašenje svetla u Beogradu, a koji isto tako i rekao pozivom policiju da slučajno ne uhapsi čoveka koji je ugasio svetlo. Evo što kaže Rade toliko godina posle. Da ne bismo rizikovali koliko god je moguće da dođe do nečega lošeg, ja u 22 sata i 55 minuta 6. jula 1992. godine, ja govorim ljudima, sada će se desiti nešto što će biti naše delo, što će biti demonstracija naše snage, naše moći, naših moći, moći građana. I govorim 5 minuta, gledajte na sat. Noć je, mrak je, dobro je osvetljenost, a osvetljen je sat na pošti. Gledajte u sat i tačno u određeno, tačno u 23 sata, gde će se to što je naše delo. U 23 sata ja stavljam mikrofon od miška i napravim i kažem neka nestane svetlo. Pogledajmo u nebo! U tom trenutku, ja uvijek kad se prisjećam toga, kažem, i tada pukne mrak. Ovo je najveličanstvenija slika u našem životu. Neka nam svane! I nikada neću zaboraviti taj huk. Ljudi, to se razreže. Upozoravamo policiju da ne privodi i ne hapsi momke koji su isključili svetlo. Ne znam koliko, 150, 200.000 ljudi. Ne vidi se kraj ljudima gore do iznad pravnog fakulteta i dole ka Kalemegdanovom trgu i tako dalje. I onda se dešava nešto veličanstveno. To veličanstveno izgleda tako što počinju da cvetaju planičice. Kako je izgledalo to, Jovane? Pa upravo tako što priča Rade, ali naravno i kontraobaveštajna služba, odnosno UDBA, koja i dan danas funkcioniše i mislim da čak stvarno. Apsolutno, sam u to uveren. To je najozbiljnija organizacija i dalje u ovom prostoru i ne bi se desilo posle toga sve ovo da to nije tačno. Oni su pokušali da me spreče u tom momentu, međutim, Vuk je dao svoje 4 momka, koje su se kasnije poginuli na Ibarskom magistrali. I oni su rekli, gospodin Mandić je pod našom zaštitom. A oni znaju jedni druge u tom momentu čija je moć.
veća i onda su se povukli. Ja sam to govorio nekim mojim najintimnijim drugarima jer su htjeli da to urade sa mnom zajedno. Ja sam rekao ne, hoću ja da uradim sam, imam 4 sina i ako me likvidiraju, nije, ja sam završio biološki ciklus, odradio sam po Bogu sve što treba, završio je ozbiljno fakultet i sve ostalo i skupio se sa tim sjajnim ljudima kao što je Duško, Bora Todorović, Baca Stojić, sve to društvo. Smo mi bili kućni prijatelji. I mogu sad, ako jednu anegdotu da ispričam između Trstenika i idemo u Kragujevac, tamo nas studenti čekaju, javljaju telefonom, ceo amfiteatar pun, a magla, minus 25, jezivo vreme, ovaj javlja da je Čenta ubijen. A Duško kaže, stani. A već idemo 10 km sad. Šta je? 5 kilometara. Ako izginemo, sutra nema mesta za naše čitulje. To je Duško Kovačić. I da ne kažem drugi. Živiti s takvim ljudima je mi davalo snagu i optimizam i zato je šteta što nismo uspeli. Međutim, oni koji su služili ideologiji Slobodana Miloševića, ali ne i narodu, se nisu složili sa tim što je Jovan Mandić uradio nešto iz ličnih ubeđenja. Nekoliko dana, pošto je na Vidovdan isključio svetla kod Skupštine, Jovan se vraćao kući. Stanovao je u novobeogradskim blokovima. Bio je mrak kada je ulazio u zgradu. Čuo je korake iza sebe. Zatim trčanje. Pomislio je da trče da uhvate lifte zajedno. Bilo ih je trojica. Jedan mu je prislonio pištolj na leđa. Drugi u uho. Treći u usta. Psovali su ga i pljuvali. A zatim brutalno pretukli. Vezali su ga i strpali u gepek. I odvezli. I trojica je bilo te večeri Jovane i oni su jednostavno potrčali samo za vama. Ma, oni su mene pratili. Ja sam video da ne neko prati. To je bilo već jedan sat iza ponoći. I ja sam uopšte nisam osjećao, a verujte mi, nije moment da ću ja biti uopšte procesuiran od strane njihovih, što je naravno, mislim, moja infantilnost bila, jer nemoguće čovjek koji obezbiđuje struju i svetlo i mikrofone, da nije interesantan za državnu bezbednost koji brani državu od ovake kao što sam ja. Ili me i platio za to. I ja sam mislio da su neke moji stanari, pošto je to sprat bio 9 spratova, znači ne znamo se, to su oni klasični solitarski situacija solitarska, da ti ne znaš svog komšiju. Ja sam mislio da oni trče u taj isti lift. Njih trojica su otržale i onda su ovde pištolj stavili i usta. I onda su, ja sam s ovom uspio da pitam da li znaju, misleću da jure neko narkomana, ne znam, nekog, nisam uopšte verovao da će mene neko da juri. I onda su rekli, tebe gađa, i tebe čekamo. I naravno, isprebijali me odmah tu i bacili mu kepek. I vodili mi na neko tajno mesto. Znači, to nije zvanična policija. To je tajna policija koju svaka država ima. Jeste vi tada videli njihova lica, jesu oni? U tom momentu, dakle. I oni su vas prebili prvi put tu, praktično, ispred zgrade, ili? Ispred zgrade. Ispred zgrade. Nikog nije bilo? Niko? Ili ako je bilo? U stvari, to je jedan sat iza ponoći. Desilo se da nema nikog. Ne verim da su oni nešto tamo očistili okolo. Ali ja sam, kad su me vodili, jedan je tamo stajao. I oni ide, ja sad gažem, aha, evo ga, ovaj će da vidi da me neko vodi. I onda je ovaj raširio noge i dobio sam užas udarac i pao sam unesen, maltene, mislim, od bola. I onda su mu bacili gepek i odveli me negde. Negde, ne znači. U tom gepe koji ste vi bili u nesvesti ili su pri spolu svesti? Pa ja sam, da te kažem, svile od bola. Jer to je toliko bilo bolno. I naravno, oni su tu u toj vožnji likovali, rekli ga, uvatili smo Skota, a jedan je čak rekao, došao si iz svoje manje bašte da rušiš moj Beograd. A to su bili inače krajišnici, posle saznao. Naravno, to je ta priča koja je poznata. Nije to ništa novo, niti ja njih mrzim. Jednostavno su branili, kažem, režim za platu koju su primali, koja je inače bila bedna, ali su mene maltretirali samim tim što su rekli, ajmo mi njega da ubijemo i da bacimo u Dunav. Pa ćemo reći da ga, da je homoseksual, da ga je dečko prevario i da je on njega ubio i tako. Znači, to je to isto metoda koja se koristi s tim policijama na svetu. I koja se koristi i dan danas. I danas. Rekli ste u jednom momentu da su radili za bednu platu i da su radili samo svoj posao. I za tu istu platu su nastavili sa brutalnim mučenjem i prebijanjem Jovana Mandića na nepoznatoj lokaciji.
Priznaj ko te plaća. Pričaj. Tukli su ga krvnički sa mržnjom, da ga unakaze. Tukli su ga po zubima, bubrezima, testisima. Tražili su da prizna ko ih je platio. Govorili su da su svi ostali sve priznali da se ne pravi heroj. Mučili su ga i prebijali na smenu, satima. A onda su mu saopštili da su mu poklali svu trojicu sinova, a ženu silovali. Kada je to čuo, počeo je da gubi razum. Zamolio je jednog od kidnapera da mu odveže jednu ruku. Kad god bi zapadao ludilo od bola zbog dece i žene, udarao bi sebe u testise. To izazivalo tako jeziv bol od kog je gubio svest. Želeo je smrt. Bio je ubeđen da su mu pobili decu. Koliko je trajalo Jovane to mučenje? Su oni pravili pauze neke ili kako je to izgledalo? Da, pravili su pauze i to je bila ona klasična vruće hladno. Neki su me tukli i to je bilo nekoj cevi betonskoj, oni su me izvlačili pa su me tukli. A onda dođe neki, treći, četvrti i kaže, ej, Mrandiću, otac, ozbiljan inženjer, sjajnu platu, društvo neverovatno veliko oko tebe, šta će ti to? Ajde, potpiši to da si dobio pare od Vuka, da to uradiš i iziš kući. Naravno, to se ljudima ispričao sam, ako je društvo posle, što nisu mogu da veruju. Najgore je bilo kad ih nema. Zašto? Zato što sam ja bio ubeđen da su njih pobili, ovi moji, da kažem, da je bila revolucija, da je za su ih pobili i sad nema ko da me izvlači i da me tuče. I to je u stvari, ako se nađete u svakoj situaciji, računajte da to uopšte nije strašno. Nije to nikak heroizam. Oni vas izvuku, tuku vas i vi dalje živite. Jer opasno je, kad je bila jedna velika pauza, ja sam bio ubeđen da su gotovi, da je revolucija završena i ja sad nekoj cevi tamo ležim, niko ne zna gde sam. Plašili ste se da više niko nikad neće naći gde ste vi? Upravo to, zato što je tajna policija. Znači, nije oficijalna, nije... Gospodin Ćosić je tada bio predsednik vlade, gospodin Mile Perišić je ga zvao i rekao Sokoloviću i tražio da me saznaju gde smo. Da sam, a on je rekao, video je stvarno spisak ukapšeni i video da me nema. I ozbiljno je rekao, nije kod nas. A zato ste vi meni rekli u jednom momentu jednu rečenicu koja zvuči suludo, ali sada vas bolje razumem. Vi ste rekli, lepo je bilo kad su dolazili da me tuku. Upravo to. Kako je izgledao taj moment kad su vam saopštili da su vam sinove poklali? E da, tad je bilo najteži trenutak i kad sam rekao sa sebi prvi put u tom momentu da sam grešan što sam to radio, jer nisam smeo da njih dovodim u tu situaciju. I onda sam molio da me ubiju. Oni su rekli, ne, nećemo da te ubijemo, zato što je kazna za tebe, da živiš sa tom decom koji nema. Što naravno sigurno ne bi bilo. Mislim da su me ubili, ne bi bila nikak hrabra. U stvari, razmišljajući o toj smrti samoj, kad sam ja ubiđen će me ubiti, ja sam rekao ovako, pa šta? Opet rekao malo pre, četiri sina, društvo, uspeh, fakultet, društvo okolo i sve, ne kažem i moje skijenje na Kuponiku, koje inače sam ja instruktor po zanimanju, elektrika mi je hobi. Kažem, stalno ovako smeš. Ja kažem, šta sad ako me puknu, to će biti sekunda. Ja neću ništa ostati. Ostati će naravno i moj. To je ono što je. I nisam se plašio. I kad sam rekao, ubite, ne sam stvarno želeo da me ubiju. Stvarno ste sedeli tamo i želeli ste smrt? Apsolutno. Da me ubiju, da ne izađem živ, a da saznam da su mi deca pobijena. Jer to je naravno mnogo teže od smrti, ovo se uopšte ne smrti. Mislim da svaki normalan otac, roditelj, valjda tako razmišlja, pretpostavljam. I zbog toga ste se plašili da gubite razum. Zato ste pribjegli tome da sami sebi zovete bol koji će vas... E da, to je taj trenutak gde je posle prepoznavanja, kad su mene prepoznali, mene su kidnapovali Krajišnici, Krinec, Benkovac, Kistanja, a ja sam tamo odlazio pomoć nosio odavde. Ja sam bio jako pozicionar u distribuciji, imao sam poziciju da kažem u Skokoviću, spremi mi trafostanicu, spremi mi Tamić, daj mi šest ljudi i idem na Knin, idem Benkovac, idem Kistanju da osvetim. To je taj manastir Kistanja koji je bio tada nešto zapaljen. I kad su oni mene prepoznali, oni su bili užasni. Samo da pojasnimo to malo ljudima. Jovan je inače za vreme rata dobrovoljno odlazio i brinuo se da Srbi u Krajini imaju struju, a sami ti imaju i vodu, pošto su pumpe za vodu radile na struju i to je bio njegov patriotizam i to je takođe bio njegov doprinos. A ti isti neki Krajišnici su vas
tamo prebijajući vas optuživali da vi niste dovoljno dobar Srbin. Oni su počeli tako, ali kad su shvatili ko sam ja... I su vas prepoznali? Pa prepoznali su zato što je taj jedan bio u momentu kad mi je otac Benedikt iguman mastira Krke davao zahvalnicu, gde mi je pisao da ko od crkvi pomaže Bogu po zemlji, a Bog nikom duže ne ostaje, što mi znamo, verujući ljudi naravno. On je rekao, pa čekaj, to si ti, Mandiću. Pa ja kažem, pa ja sam, pa šta ćeš sa ovima idiotima, izdajicama naroda srpskog, odnosno opozicijom? Pa ja kažem, vidit ćete šta će vam Milošević napraviti. U onom momentu kad budete, više ne budete više interesantni za njega. On će vas potpuno eliminisati. I tako je se i desilo, ono što se desilo kasnije, naravno. I sad onda, oni sad ovako rekli, javili su se tamo. Martić Babić je bio. I oni su rekli, gde ste njega tukli? Pa kaže, dobili smo nalog. Oni su došli iz Krajine, ne, pazite zašto. I to je ta poganost ove politike tad bila, odnosno ove vlasti. Ona je dovodila ljude sa strane Srbe, patrioti koji su stvarno bili ubeđeni, dolaze u Beograd da čiste Beograd od neposlušnih, dakle, nelojalnih ljudi režimu Miloša, a samim tim i nedovoljno veliki Srbi. I oni su, kad poginu, nema čitulja. Oni samo spakuju i vrate natrag. Tako kada su oni mene prepoznali, oni su rekli, mi nećemo te ubiti, nema šanse, nego, a ne možemo da te pustimo. I onda su, pošto batine nisu dale dovoljno dobar rezultat, jer Jovan nije pristao da potpiše da je to radio za novac, za ono čuveno pitanje ko te plaća, onda su počeli da pribegavaju i nekim drugim metodama. Koliko je zobio od Vuka Draškovića? Tražili su njega da potpiše da mu je Vuk Drašković platio 200.000 maraka da ugasi svetlo. Potpiši, skrati muke i sebi i nama. Nije pristao, zato što je jedina istina bila da je svetlo ugasio iz ubeđenja, a ne zbog para. Bio je ubeđen da su mu sinovi mrtvi. Nije hteo da potpiše nešto što nije bilo istina. Onda je čuo kako govore. Nema ništa od njega, hajde da ga streljamo. Izvodili su ga negde, vezanih očiju. Govorili su mu da ga je Šešelj osudio na smrt zbog izdaje srpskog naroda. Repetirali su oružje. Onda su kao zvali Šešelja, koji je navodno davao komande pucajte. Pali! Tada su vikali. Pa stanu. I tako nekoliko puta. Ponavljali su svoj monstruozni igrokaz kao vlasnici nečijeg života. Tada je shvatio. Ili ga neće ubiti, ili neće ni osetiti kad ga ubiju. Šta je bio vaš unutrašnji monolog kad vas izvedu, vezanih očiju, repetiraju, viču nišani, navodno dobiju komandu da se puca? Šta je vaš unutrašnji monolog? Koji su to misli? Pa evo, verujte, nikakve mene radi, nego sam rekao, ako je u tom momentu još uvek verovao da su decu pobili, da to odrade što pre. Ali oni su me vraćali. Kao neki zvoni telefon i on kaže, ne, vratite ga, intervencija da ga drugi put, odnosno sledeći put. Tako da su stvari oni se izživljavali. Priča je potpuno prepoznatljiva. Ja sam u jednom momentu stvari povislio ovako. Kad je jedan rekao, onaj mali, a to je sin Stefan, tada je imao 3 godine, 2 godine, kaže, jedva smo ga izvukli ispod kreveta. A ja kažem, jao, pa oni ne nalašu. Jer ja sam napravio, ja sam inače planinar, smučar, dobio sam stan, kao i svi iz distribucije, ali sam pravio krevete sam. I moji kreveti, pošto su i klinci spavali na... Da, nemam dole ispod, ništa. I onda kažem, a, lažu. I onda je tu bilo tako. Ali sam opet mislio, jesu li? Pazite, taka je bila mržnja po startu. Taka je mržnja. I to je bilo ubeđenje, to nije plata. Jer su Srbi iz Krajine bili ubeđeni da ozbiljan posao odrađuju za spas Srpstva. Tu kući nas. Kada vas je taj jedan od batinaša iz Krajine prepoznao kao čoveka koji je mnogo učinio za Srbe iz Krajine, kad je rekao, pa Joco, to si ti. Je li vam je rekao izvini? Je rekao nešto? Ma ne, on je rekao, dovoljno što je rekao da je me prepoznao. I dovoljno je što nije on rekao izvini, nego je rekao, kad su zvali nekoga tamo, da me neće ubiti. To mi je mnogo značilo. Mislim, značilo je u tom momentu da sam ja u njihovim rukama, da oni neće izvršiti nalog, jer ja sam bio sigurno osuđen na smrt, nema dileme.
za manje ispade su ljudi ubijani. Koliko ste bili tamo zatvoreni? Pa ja mislim jedno 6-7 dana, ali je ta tortura, to maltretiranje u satima mereno bilo neizdrživo. Čime su vas udarali? Pa rukama, nogama. Rukama, nogama i po zubima i po testisima. I sve su bili to bolni udarci, ali kažem, ja nijednom momentu nisam mislio nešto drugo nego što sam spoznao u tom intervalu kada sam shvatio da su došli stvarno, došli ste grad Beograd od nas intelektuala, kako bi komunisti rekli, imaju oni lojalna inteligencija ili nelojalna, tako nešto su imali. Imali su floskulu da nas definišu kao mi nismo. I to je ono što je, kažem, ja mislim da su oni kasnije, to sam čuo nezavisno, svi postradili na Kosovu, ti koji su radili za državnu bezbednost, došli dovedeni iz Krajine. Rekli ste da u momentu kada je stigla ta neka njihova vest praktično da vas neće ubiti, što je vama tu laknulo, onda su odlučili da nekako puste Jovana Mandića. Ali kako? Rekli su mu da je on ipak Srbin i da je učinio nešto za srpski narod. Oni su odlučivali ko je dobar Srbin, a ko ne. Rekli su da će ga odvesti na Papuk, koji je prepun pripadnika Zengi, pa ako preživi. Ponovo su ga nabili u gepek, vezanog i posle izvesnog vremena izbacili u šumi. Kazali su da klekne. Čovek koji mu je držao pištolj iznad glave je klečao zajedno sa njim. Ne zna koliko je bio tako na kolenima. Kada je ponovo pogledao, video je da nema nikoga. Satima je tumorao, plašeći se da ga sad ne ubiju Hrvati, kad već Srbi nisu. Nije imao ideju da se u stvari nalazi u Topčiderskoj šumi u sred Beograda. Vi ste onda tumorali po toj šumi, ubeđeni da ste na Papuku? Da, bio sam ubeđen, međutim, kad su me doveli, ja sam očekio da ćemo odmah da me ubiju. I auto je radio. A onda vidim da se ne dešava, nema pucanj. Malo sam glavu gurno nazad i u početku je bio pištolj tu. I posle 10 minuta ja kažem Mandiću, ma diši bre, imaš vazduh konačno. I punim plućima udišem vazduh i ono sveža noć bila. I ja malo tamo kasnije vidim nema pištolja, ja sačekam još malo pa još dišem, pa još malo i shvatim da njih nema. A oni su bez motora, nizbrdi su otišli tamo svojim putem, a mene su ostali. Ja onda skočim i krenem da bežim i onda kažem, budalo, gde bežiš? Pa ako je Papuk, pa te grane kucaju ko male bombice. I onda polako idem, korak po korak, osmatram i vidim neku zidanu ogradu. Nisam prepoznao Rakovicu odmah, to sam te kasnije shvatio kad sam već ušao unutra. I ja sam bio toliko iznemogao da nisam mogao da pređem preko te zidane ograde. I onda sam vidio rupu gde su provrtile ili psi ili ne znam ko, neka životinja. I onda sam se tu provukao i našao sam se na jednom igralištu. I još uvek ne znate da ste u Beogradu? Ne, još uvek ne znam. I sad ja kažem ovako, sad ćeš da vidiš one reklame. Ako je Čirica, onda je Srbija. Ako je Latinica, onda je Hrvatska. I jedna reklama je bila dole blizu mene. I vidi Čirisa. Bio je 21. maj Čirisa. Ja rekao, Hrvatska. Ali ima još jedna gore. Rekao, ona će žada. I ono Jugostroj piše Čirisa. Ja rekao, Srbija. I onda sam vidio, nisam ja ranije to zapazio. To je bio plavi voz tu odmah levo. To je bila ogromna stena. Ko će to da gleda kasnije kad ti kao slobodan građanin ideš nekim svojim putem. I onda ja shvatim da sam u Rakovici i onda priđem jednoj kafanici, bila je galama, i čujem Lepa Lukić peva od Izvora dva putića. Rekao, jao, Lepa. Hvala ti. Nije Hrvatska sigurno. Čim je Lepa, znači nije Hrvatska. I onda ja vidim da sam u Rakovici, a tu moja distribucija ima skladište materijala i
U to vreme su Bogdani neki momci krenuli, počeli da kradu i ja sam lično intervenirao na tim sastancima našim inženjerskim da se momci naoružaju. Čuvari u elektrodistribuciju, jel? Molim? Čuvari u elektrodistribuciju. Čuvari, jeste. I ja sam došao da te ograde i zovem nekoga tamo ko je bio i on se ne javlja. I ja nisam mogao da izdržim da se javim kući i preskočim ogradu i uzmem telefon i meni opet pištolj tu. Kaže, leži. Ja kažem, čekaj, nemoj, pucaš, molim te, ja sam i oca, ma nemoj da lupa, ti ukrao si mi juče, kaže, kabel. I naravno, ja kažem, evo, gdje ću ti, ko ti je šef? Panić Kusnija, poslovađa. Ovaj, drugi, treći, četiri, jednjem mu naređam pet. Kaže, otko ti znaš? Pa kaže, ja sam, okreni me polako. Ja sam i oca Mandić. A on kaže, jo, našta ličeš, kako si izubijan. Šta ti to bilo? Ja kažem, u tramvaju me neki napadaše, izubijaš me i baciš me. Jer nisam znao kome, u stvari da ne iritira. Onda su mi rekli da ne kažem da sam kidnapovan i to sam i teo da malo kao sasvam. Međutim, u mojoj kući bilo puno ljudi, jer su svaki sat vremena indeks studenata tehnike fakulteta objavljivo da ja nisam došao kući. Nisam došao kući, Inženjer Mandić nije došao kući. I onda sam ja javio da sam pušten i došao je moj kolega. Ko si javio na telefon koji ste zvali kući? Javila sam supruga, ali ja sam tražio kolegu Simketa koji je u mojoj distribuciji kolega moj i zna gde sam. Ja kažem, Simke, ja sam u Rakovici, u našem poslovnici. I on kad je došao, to sam vidio kako sam izgledao pre njegovom licu. On je okrenuo glavu, nije mogao da me gleda. Vi ste toliko bili izubijeni? Apsolutno. To je sve išlo krv. To su bile tačkice. I naravno, ujutru dođe u 6 sati, Vuk. I kaže ovako, Mandiću, raspitaj se kod tvojih drugara, imaš novinare, sigurno prijatelje. Najbolja zaštita za sada je da objaviš celom svetu šta ti se desilo. I ja sam pitao još neke moje, kaže da, to je sigurno. I onda u Francuskoj 7, koja je bila ovako tačka, svetla tačka opozicije okupljanja, konferencija za štampu se zakaže i bilo je strašno puno kamera. Ja mislim da je preko 30 bilo samo van naših TV stanica. I to sam svedočio i rekao sam kome je tukao. I stvarno posle toga, malo povrne su me zvali u polnoć kao neke iz rova iz Bosne. Sram te bilo, ja sam u rovu, Hrvati napadaju, a ti nas izdaješ. Ja kažem, ej, pa raspite se, ko vas je izdao? Svi prijatelji su vas tražili tih 5-6 dana koliko ste bili odsutni. Jedan od ljudi koji je također bio strašno potresen svim tim je i Rade Radovanović. A onda zvoni telefon. I noću, nikad nije bilo dobro kad telefon zvoni noću i tako dalje. I da li se javim ja ili moja supruga, sa druge strane je Gica, Jocina supruga, i pita me, ona je jedno vrlo sabrno staležno stanje, pita me gde je Joca. I ja ne znam gde je Joca. Niko ne zna gde je Joca. I nigde nema Joca. I nestao je Joca. I naravno, ja znam da verovatno svako drugi pomišlja, ja sam pomišljao da su gubili. I formiramo, jedan je štab u stanu u kome ja živim, mi živimo, drugi je štab u Srpskom pokretu obnove. Vuk Drašković je napravio jedan genijalan potez. Iz svoje kancelarije iz Srpskog pokreta obnove, mislim da već bili u Knez Mihajlovoj, da je izdao naređenje koje je išlo telefaksima, mail ne postoji. To naređenje je glasilo, ako do ponoći ne bude oslobođen gospodin Jovan Mandić, pristupiti realizaciji plana Ravna Gora 1. Ta rečenica, pristupite realizaciji plana Ravna Gora 1, je izgleda imala strahovito dejstvo. Znači, Vuk Drašković je praktično zapretio da ako vi ne budete oslobođeni, nadajući se da ste živi u stvari, da će pristupiti realizaciji plana Ravna Gora 1. Šta je to? To je ustanak. On je bio u sitanju da digne narod srpski, jer je tad mu verovao. Pazite, ja moram da svedočim do kraja života da je Vuk stvarno bio osuđen da nestane i stranka mu je nestala i on sam se jedva spasao. On je bio ozbiljan
organizator svih tih protesta i imao je preko 700.000 članova. Sad zamislite koliko je to moglo da regrutuje ljudi sa oružjem. I on je stvarno mislio da krene rat građanski, što je naravno dobro da nije. Jer opet bi poginuli Srbina, ali je očigledno, da li je on zbog toga pušten, da sam ja zbog toga pušten, ja to ne znam, ili je to ovaj intervencija momaka iz Krajine, jer su prepoznali ko sam ja i šta sam tamo činio i da me naravno ne mogu likvidirati. I to se desilo, znači ja sam pušten na ovaj papuk, takozvani, i došao sam do kuće koja je bila puna mojih drugara, prijatelja. Kako izgledao taj susret? Pa naravno, vidite, ja moram kažem da ja uzao sam litru rakije i popio sam, ništa nisam osjetio. To govori da adrenalin toliko jak, da kada imate, da vam je slobodno piti rakiju. Šta ste jeli tamo? Jesu vam davali nešto da jedete između tih batina? Dali su mi neke opijume. Ja mislim da ja sam osjećao neku vrstu ležernosti. Je vam postojalo sve jedno? Nikad mi nije izašlo iz svesti deca. To je stalno bilo jače od te droge. I stalno sam razmišljao da li su živi. Kad sam vidio da su deca živa, pazite, ja sam njima oprostio inače zbog činjenice da su radili svoj posao. Prostili ste svim svojim botinašima i kidnaperima i svima ste oprostili. Vidite, svaka država ima takve. Da li će da ih regrutuje iz ove svoje oficijalne policije ili će da iznemljuje kao što on Đubre radio, mislim Đubre, izvinjam se, uzeo krajišnike Srbe. Zato što ako rekao kako poginu, nema čitilja u novinama. Spakuju ga, šalju natrag. Znate, i to je ono što je bezobrazluk i opoganluk i to je ono što je greh Božji što je činio Nošić. On, naravno, čovjek nije ni verovao u Boga, ali valjda je znao da postoji, da će doći na taj sud. Vi ste 2 godine nakon tog brutalnog mučenja sreli svog kidnapera. Da. Ali onda ste vi opet uhapšeni 1. oktobra 2000. godine. Ali ja kad sam bivao u toj cevi u Betonskoj, ja sam rekao ovako, gospode, ti si me gurnuo da vidiš da li ću da popustim. Jeste li se ikada pokajali zbog svega što ste uradili? U filmu, to je dragulj naše kinematografije, film Profesionalac, velikog Dušana Kovačevića, vi igrate u tom filmu sami sebe. Mi smo jako dobri prijatelji, naravno to strašno mi mnogo znači. I sad kad igramo fudbal i meni Duško kaže ti lažeš. Pa kaže Dule, ali stvarno ozbiljno. Pa kako nisam član saveza, kako da mogu da lažem? Znači vaša rečenica je ja nisam komunista, ne smem da lažem. I to je u filmu u pozorištu Bata Stojković, na Zvezdi teatar, to je bio aplauz, bio još Broz bio živ. Kad je bio aplauz naroda, kad su čuli tu rečenicu, onda me Duško izveo i kaže, to je čovjek izjavio. Naravno, to sad bez vese, ali u to vreme je bilo velika stvar da ti stvarno kažeš, ja nisam komunista, ne smijem da lažem. Dušan Kovačević, na istoj toj sceni gde je izvodio Jovana Mandića iz Zvezdara teatra, govori, ovo je čovjek kome pripada rečenica, ja nisam komunista, pa ne mogu da lažem, je govorio o svom prijatelju Jovanu Mandiću. Njegov život je sa toliko energije da on sam ne zna kojim poslovima se sve bavi. Ja mislim da ujutru pojede nešto malo uranijuma i da živi isključivo na energiji koja bi drugo gubila. Vežno dugogodišnje prijateljstvo koje je zasnovano na poštovanju profesije. Kad to kažem, pričam o tome da sam ja Jovana prvi put pomenuo po imenu i prezimenu Profesionalcu, drama i Profesionalac, koji sam pisao polovinom 80-ih godina, znači nekoliko godina pre tog događaja, pre nego što će mu se dogoditi ta strašna priča. I u toj drami, u Profesionalcu, on kaže, ja nisam komunista, ja ne smijem da lažem. Ta drama je kasnije odigrana i do danas u preko 40 i nešto zemalja. Znači, i oca je pomenut imenom i prezimenom na mnogim jezicima.
cela ta priča tih protesta bila je pokušaj naš i većine ljudi i skoro svih onih ljudi koji su šetali da se nešto promeni, da se ne živi u tom mraku ludilu i bolesti. To je bila bolest. To je bila teška psihijatrijska bolest. Izazvana bolešću ljudi koji su vodili državu i podržana državnom bezbednošću. I što ta nesigurnost od početka 90-ih se prenosi do dan danas. Kada se desilo to Joci i kada mi je javio, kada smo se čuli, telefonom bio je na oporavku u Nemačkoj, ja sam mislio da mi priča neku priču koja liči najviše na horror film, na film strave i užasa. I kada smo završili razgovor, prva moja pomisla je bila on je srećan čovjek. On je srećan čovjek, on je mogao da nestane kao što su ti godina i u celog tog perioda 90. godina ljudi nestajali. 2002. počinjem da snimam Profesionalca, gde Leka igra samog sebe, je bio na Česmi 91. godine, a onda počinje i događa se ta scena gde Jovan Mandić igra sebe i to ispitivanje. I ja sam prepisao nekoliko rečenica koje on mi je rekao, što su ga pitali, šta je odgovarao. Kako se zoveš? Jovan Mandić. Za tebe pitan. Koji se kurac mešaš? Kako se zoveš? Jovan Mandić. Aha, ti si taj čuveni Joca Mandić. Pa što te biju ovi dobri ljudi? Što se ne smete, pička? Što te biju? Isključio sam svetlo centru grada. Što si isključio? Da se sveće lepše vide. Aha, voliš sveće, Mandić, ja? E pa sad ćemo mi tebi da zapalimo sveće. Prestanite na 5 minuta, posle nastavimo. Sa terapijom, da. Ko te plaća, to je nešto što je uzrečica kod nas i što je folklor, prešlo u folklor, jer niko ne može da pomisli da neko nekakve stvari radi iz viših interesa, da ima nešto značajnije i svetije od novca. Ti ljudi koji su to radili, koji su mučili Jovana, su bili hipnotizirani. Oni su stvarno verovali da rade dobro, da rade ispravno, da ga biju i ubijaju zato što je izdajnik. A oni su čestiti, jednog dana su se samo trgli i videli da su i tih isti zbog kojih su radili to i mnogo gore stvari ostavili. I kako je Dušan Kovačević u Profesionalcu napravio priču da se policajac Luka ispoveda onome godinama kasnije koga je u stvari obrađivao? Tako ćemo, možemo koristiti taj termin obrađivao, jel? Uhodio, da, je bio zadužen za njega. Bio zadužen za njega. Vama se, Jovane, to dogodilo u životu. Vi ste 2 godine nakon tog brutalnog mučenja streli svog kidnapera. Da. I to na mom koponiku, u klubu koji sam ja vodio krajnje uspešno 40 godina, predsednik sam skijaškog kluba Rtanj na Koponiku, koje je smučar ovde, zna da to ne može, da je ne, to nezaobilazno. To je sinonim Koponika. I onda je on došao i rekao je, Joco, izvini, molim te da popijemo piće. Ja kažem, a ti si, kaže, nije važno. Pa ja kažem, dobro, ajde, kaže, ali ja da platim. Pa ja kažem, kako ko moje kuće ti da plati? On kaže, mnogo mi znači da ja platim. I šta će popio, kaže, žilovaču. A žile je dečko seljak, ne dečko, čovek seljak, koji sam ja obučio da radi na liftu i koji je donosio rakiju svoju. I mi smo je zvali žilovača. Ja kažem, otko ti znaš žilovaču? Žilovaču zna i nas 10-15 iz uprave. Nemoj da pitaš, a coka kum Petar Lazović, koga sam ja venčao, je njemu rekao za tu žilovaču, da traži žilovaču. I ja kažem, ajde popi. I sad drugu, treću, i kažem, molim te, sutra čerka Cokina pravi rođendan u nekom zvrku dole, da dođeš. Ja kažem, pa dobro, ako je kumica u pitanju, doći ću. I ja sam nešto radio i došao sam tek u 11 sati i vidim jedna stolica prazna pored njega. Tog što je tražio žilovač. Da. I onda kum kaže, sedi pored njega. I ja kažem, pa dobro, ajde, sve jedno. I dolazi sa mnom čovek koji je inače moj džak iz srednje škole, koji je umeđu vremena radio za MUP i postavlja one bubice, prisluškivao. A on je imao pravo na oružje i ponovio taj pištolj. I kada je on meni pričao, kaže, profesore, kada budemo naši, ko te tukao? Ja ću mu presuditi. I naravno, ajde da kažem tako se zvao,
kaže meni, ja sam šef delenja koje te kidnapovalo. Ja kažem, nemoj da lupetaš. Pravo, vrlo pristojan čovjek, lepo izgleda. Pa kažem, Bog, gde ćeš ti da budeš u Novi Bagri tamo koje ono radi, ono, prlje poslove. On je čista Mira to rekao, ja sam šef odeljenja koje jest, vas... Jeste. U društvu tu, ne, nije, mislim, javno u nekom... Da, da, u društvu. Da, da. I vi ne verujete. I, ja kažem, nije tačno, da nisam rekao, ali ne, kaže ovako. I on mi kaže jednu rečenicu koju sam s njom razmenio, koja je potpuno nevažna za bilo koga, osim za mene i za njega. I kad sam ja čuo da je on to rekao, ja kažem, ljudi, jeste. Ovaj moj džak skoči, oboli ga. Naravno, pošto smo mi već popili dve, tri rakije, a bilo je ono, bes je stvarno bio još uvijek bio to sveže. Ko je tu, ko je Otcu Manića? I onda sam ja izbio pištolj iz ruke i onda sam rekao, sedi. I onda sam ga pitao da li je on dovoljno plaćen za taj posao koji radi. I njegova gospođa rekla, ma, Mandiću, 20 evra ima bre platu, ili merak, ne mogu setiti, sad čašno. Merak. Ja kažem, ovaj... A ja sam imao ne, stvarno nekih 40 evra maraka u džepu iza i nako, ali da prvim štos i dam mu da ne radi dva meseca. I onda krene smeh i onda se raspoloženje krene. I onda sam ga susretao na slavi kod kuma i tražio je da sedim pre njega, nemoj molim te, ajde ti imaš svoje društvo. Jeste ga pitali za batinaše, baš za ove koji su vas tukli? A da, pa, da, on je rekao u jednom momentu, znaš šta, oni bi hteli da se s tobom nađemo u nekoj večeri i da se izljubimo. Ja kažem, znaš šta, nemoj to da činiš. Ove, i to je i supruga, naravno, reagovala. Rekla je, nemoj pusti. Nisam ja to tako sada, da kažem, odbio da bi izbjegao neko mučenje svoje. Nego sam odbio to što, šta ću ja sa njima? To je potpuno drugi svet. Ja imam svoj svet, sjajne momke, društvo okolo. I šta ću ja sad njima da se družim? A hteo sam stvari da vidim da li, koji su to ljudi koji mogu da rade takve stvari za toliko bedne pare? Jer su bile bedne pare u to vreme. Mm-hmm. I naravno nije se desilo. Nismo. Jeste uspeli da od tog koji organizovao vaše kidnapovanje, vidite sa njim da nađete taj lančić od vaše majke koji vam je nestao u toj, vidite, tim noćima. To ja sam htio da izbjegne, to što je on krajnje intimno. Ja bih to preskočio, ja sam ga tako prepoznao, kad je rekao lančić. Kažem, daj mi onaj lančić, molim te, samo mi vrati, sve drugo što ste uzeli ne žalim. E, taj lančić je bio na prepoznavanja, jer niko nije znao za lančić osim meni i njega. A o toj noći, za emisiju Život priča će da govori, evo sad ovog trenutka, i ne samo o toj noći, nego vama uopšte, i vaš kum. Posle duže vremena u javnosti, čuveni novinar Petar Coka Lazović. Joca Mandić je čovjek iz kategorije ljudi koji, ako ih nema, trebalo bi ih izmisliti. Izuzetno karizmatična ličnost, veliki profesionalac, čovjek s kojim je strašno zanimljivo biti. Mislim, ili se zabavljamo pre svega u Rtnju ili kod naših kuća, ili se prepiremo, da ne kažem svađamo, ili se jednostavno okreneš, ustaneš i odeš. Što se tiče njegovih moralnih kvaliteta, on je izuzetno konzistentna ličnost. U prilog tome idu, recimo, pa ajde da kažem, tri stvari koje mogu da se setim. Prvo, oborio je svog brata kao profesor na ispitu, iako je ovaj bio visoki rukovodilac u jednoj hidroelektrani, jer je procenio da on ne zna dovoljno tu materiju. 80. godine, kad je Tito trebalo da bude sahranjen u kući cveća, onda su i ocu pozvali iz organizacionog odbora za sahranu, pozvali da potpiše dokument o tome da se prima objekat kuća cveća kako bi broz mogao da bude sahranjen. I oca je rekao, to ne dolazi uopšte u obzir bez toga da moja ekipa i ja pregledamo te instalacije kako bih ja mogao da stavim svoj potpis. Onda je jedan pukovnik izvadio revolver i rekao, slušaj, uperio njega i rekao, ili ćeš potpisati to ili nisi živ. On je rekao, daj, skloni taj revolver, razumeš, mislim, ili ćete vi sahraniti broza ako moja ekipa to obiđe i potpišem, ili puca jednostavno. I naravno da su dozvolili da to... Eto, Joca Mandić je takav čovjek.
Gledajući ovako Jovana istorijski, da. Vama svako malo neko pristanja o pištolj na poteljak. Da. Ali nikako dopale. Samo prete. Ali ovaj je detalj interesantan, nisam znao da će kum da se javi. To je interesantno bilo. Oni su pravili tu kuću sveća na brzinu, su odlučili će tu obiti da počiva naš veliki vođa. I onda su, pošto je to bilo obezbeđenje, mislim, idiotsko. Mene su kroz šaht digli od kanalizacije, onaj poklopac, i tu smo mi išli kroz hodnike neke da bi došli do... Kroz šaht? Pa, idioti, bre, kreteni. To je onaj takav strah on uneo za svog života. Za vreme, to je Broz bio više nego car, Bog, kakav Isus, tad Isus nije ni funkcionisao, što rekao Nikoletina, sutra 10 sati nema Boga, došlo na ređenje, komesar javio. Znači, i mi smo išli kroz to, ali ja sam na kraju otklonio te primedbe, oni su htjeli to pustiti na brzinu. I to je radilo i on je sahranjen. Mada tvrde da nije tamo, ali da. Zvanično je tamo. Vi ste to radili iz uverenja, dubokih uverenja da radite dobru stvar. I to što ste ugasili svetlo, i radili ste iz uverenja. Jel? Da, apsolutno. A pratilo vas je stalno pitanje ko te plaća da to radiš. Da. Zašto je pitanje ko te plaća da to radiš uvek skopčano sa nekim ko radi iz uverenja nešto? Što se javlja to pitanje stalno? Ja mislim da je to večito pitanje sistema koji nije demokratski prema ljudima koji se ne slažu s tim sistemima. Sad ću vas zamoliti samo da mi ispričate. Prvo, drago mi je da ste u Farmericama došli u emisiju. Jako mi je drago jer čitav antikomunizam vaš i vaše opoziciono delovanje je saznano u jedne Farmerice. Kako se to dogodilo? Tako je počelo. I došla jedna ekipa iz Radgone, Slovenci, i ja sam jednoga uočio sa Farmericama, super rifle su bile, znači još Levis nije startovao. I ja gledam ono, predajem, mislim, pričam, ali gledam Farmerice. I kad ja kažem na kraju, molim te, drugar, šta da ti dam da ja to ponesem sa sobom? On kaže, imao bukle, džemper i ekspredile. On kaže, ma ne treba ništa, vidi šta. Ja kažem, ne, uzmi nešto, i uzeo. I mi smo napravili trampu, ja dođem u Banju Baštu i potpuno neprepoznatljiv. Bukve džemper, ekspredile, Farmerice. To oko mene se skupilo nuri da je načelnik UDBA video se nešto dešava tamo. I onda je došao i mene prepoznao. I rekao, Mandiću, sutra kod mene u kancelariju. I ja dođem ujutru i bio je moj drugar sa mnom, ali on je imao one Farmerice, sećaju se ovdje stari prisutni, da su imali Farmerice koje su se ribale četkom da se izbele. I onda je došao s tim, a ja došao s originalom. I on kaže, ne može to, deca u komunizmu ne može Farmerice, to da skineš i ja kažem... Čekajte, Jovane, UDBA govori da deca u komunizmu nemoj se... Pa, znate šta, mislim, nemojte da... Možda je to bilo u Beogradu, gde ste rasli, ne znam, u provinciji, to je bilo obavezno. I to mene sad nervira i za slave. Kaže, nije bilo zabranjeno, kako nije? Moja slava, majka slavi, moj sad, brat, san Saveza, on pobegne. Ja ostane, sačekam popa. I sad kaže, nije tačno. Nije tačno, bile zabranjene, ne farmeri se. Ma, uopšte pojam... Pripadnosti. I zbog toga što su vam komunisti skinuli Farmerice. Ja kažem drugu, znaš šta, ja ne znam šta ćeš ti, ja sam od danas antikomunista i imam da im se osvetim. I to se desilo. I kako ste se osvetili onda ovaj za Farmerice? Osvetio se tako što je Zoran, kad je preuzeo besto gradonačnika... Zoran Đinđić. Prvi akt koji je potpisao, 1 sat i 15 minuta, je bilo nalog meni, Srđan Popović mi je doneo, da skinem petokraku. Pošto su znali da sam... ne antikomunista, da sam protiv ideologije. I ja sam otišao gore na vrh, došli su moji smučari sa Koponika da se penju sa onim ovim... Sa onim kanapima i sedem. I sada, naravno, ja sam vidio dozno izgleda blizu, međutim, hoće doći gore, to je tako. I moj jedan majstor iz distribucije kaže, odo ja donesem dispečerske merdevine 16 metara. Pup! Brzo gore. I mi poneli bonsek, odnosno oni da sekom džetu. I ja donesem brusilicu i onda krenu one varnice, ko se seća, to je su bile fantastične s njim, to je ceo svet video. Skida se simbol komunizma. Mira daje izjavu sutradan, gospođa, drugarica Mira sa svetom u kosi, kaže, zamislite, simbol jednog naprednog režima skidaju huligan i tako. A evo, huligan. Da. Znači, i onda je to... I onda sam mi te u petokraku dao gospodinu Đinđiću.
koja je kasnije negde nestala, ali smo otišli na trg i proslavili to. Otišao simbol, a ideologija ostala. A ideologija ostala. A Jovan Mladić inače u svojoj kući, predivnoj na Gardušu, svojevremeno otvorio jedan lokal koji se zvao Beli Zec, a to je u stvari bila kao neka zemunska verzija Alo Alo. Jer u podrumu ispod tog Belog Zeca se skupljala prava intelektualna elita koja je rušila režim. O tome priča jedan od onih koji je tamo dolazio. Ovde je jedna terasa i ona je bila poznata po tome što smo mi tu u vreme pre bombardovanja održavali neka druženja, a nazvali smo celo to mesto Beli Zec, jer tu je nekad bila staza za sankanje koju su zvali Beli Zec. I onda smo mi tu napravili uz pomoć gospodina Mandića jedan mali klub za nas, za naše društvo. Međutim, to je naraslo na jedno 200-300 ljudi, gde je svakog vikenda više se nije moglo praviti ni rezervacije, jednostavno se ulazilo bez mogućnosti da se zaustave ti ljudi. Bila je ova gospođa Da Vinci, Dušan Kovačević, Tanja Bošković, Ceca Bojković, Bajaga isto koji je Zemunac, onda je bila je Dragana Del Monaco, Gorica Popović, Goran Sultanović. To je strašno, to saznao to isto veče. I mi smo svi odjurili kući, on nije bio tu. Ne možeš ti da saznaš ništa. Ni gde je, ni šta je, ni ko je, samo da se nije vratio. E onda kada je on došao, onda smo se opet svi skupili, on izgledao kao novogodišnja jelka, mislim. On je izlupan sav, crven, zelen, plav, žut. I onda je on nama pričao tu jezivu priču. Do te mere ići sa mučenjem, maltretiranjem jednog čoveka koji, eto, ako kažem, ugasio svetlo na Trgu Republike. Normalno da sam podržavao sve te akcije, ja sam učestvovao u svim tim akcijama. Ja sam čak, mislim, sad da kažem, ako se to što zove politika, ja sam prvi bio u otpor. On je jedan čudnog materijala satkan čovjek. Znate, on je, stalno govorim, on je čovjek iz jednog komada. On ima te godine koje ima, mislim da funkcioniše kao da ima 28 ili 30 godina. Sa tom energijom se treba nositi. Mislim, i treba je izdržati. Ja kažem, svaka čast je ja ne mogu da funkcioniš. Ne ja, nego niko od nas ne može da te prati. Ajde priko oči. Ne, on ne koči. I ne koči ni dan danas i on je takav jednostavno čovjek koji ne miruje. Prepoznali ste bajku iz Vlade i bajke, jel? Bajku bez Vlade. Bajku bez Vlade. Rekao je bajko u jednom momentu da nemate te godine koje vam pišu krštenici. Koliko u stvari imate godine, ono što vi mislite, nešto piše u krštenici, to me ne interesuje. Što ja mislim... Što vi mislite? Je li to što mislite jedino, to se broji? Ja imam 19 godina, zato što računam godine kako su me pustili. Prema tome, dozvolite da vas kidnapuju pred tuku, imat ćete toliko godina kasnije posle toga. Znači, računajte od tog momenta. I to je stvarno, govori o meni kao čoveku koji nije opšte mrzovolja, nije čovjek koji se sveti, taj jednostavno, nisam mogao da budem njegov drugar, normalno, ali nisam mu rekao škoti jedan i džubri jedno, nisam ga vređao. Jednostavno sam rekao, ovo što ste čuli malo pre, da li, to sam vidim te ljude koji rade taj posao. I oni danas postoje. Budite protiv režima i vidjet ćete. Bićete ukapšeni i doćete jednog dana onda kod Tanje u misiju. Ali onda ste vi opet uhapšeni 1. oktobra 2000. godine. To je bilo... Pred 5. oktobarsku revoluciju. Pa što su vas onda uhapsili? To je bilo zvanično. Vidite, mi smo već pobedili. Ja sam već bio predložen da budem predsednik opštine Zemun, jer je u mojoj kući bila sve vreme opozicija. Sve odatle smo kretali po Srbiji. Ovo je u stvari gospodin Stošić. Ovo smo mi pušteni iz zatvora. 6. oktobra, kada se desio taj 6. oktobar. Koji se nije desio? Koji se nije, mislim, fizički je taj datum postoji. Kaže, naše mudro rukovodstvo, Mandić organizuje blokadu ulica po Zemunu. Pa ja kažem, šta bre, kad smo pobedili, narod ide na posao, sad pravimo frku narodu. Če kažem, ej, što ste pobedili, vi šta pravite od nas? I naravno, ja kažem, ajmo se povučem. Međutim, đavo, došao već nalog da se hapsimo. I mene uhapse specijalci, oni momci ispadnu iz onog auta, beli uniforme, raširi noge,
Ja kažem, neću se obiriti slobodno. I onda odvedu... Gde smo se odveli u 29. Prvo 29. da me osude što sam blokirao saobraćaj. A onda sam gurnula su jednu ćeliju broj 5. Ako budete uhapšeni, gledajte da ne budete u toj ćeliji. To je jeziva ćelija. Tu imaju narkomani, pijenice, a onda političke zatvorenike ubace tu da ih poneze. To je 6-7 ljudi, WC je na sredini. Znate. Kaže, sutra idete na Pelinsku skalu, kopate boraniju. Ja kažem, jo, fenomeno, samo napolje. Međutim, oni odvedu u Pelinsku skalu, samo nas provuku i vrati nas se CZ. Šta ćemo u CZ kad smo već osuđeni? Ja sam dobio 2 meseca, Stočić mesec dana za blokadu. Za blokadu saobraćaja? Da, za blokadu saobraćaja. I sad, naravno, jedan put, ja, to moram da kažem, svo vreme, evo, sad na kraju, svo vreme, ja verujem apsolutno u Boga. Apsolutno. I kao dečak sam poznao da on postoji. Ja sam sve vreme ovoga što se pričamo, iz vere u Boga, preživljavao i izdržavao. I sam stalno govorio, mene Bog gura u te situacije, da li ću da se odrekne njega. Naravno, nisam se odrekao. I ja u zatvoru, ujutru, u 5 ustajem i molim se Gospodu. I vidim jedan dečko pored mene isto. Kaže, čekaj bre, otkud ti mlad čovjek vrežba? Kaže, pa bio sam ja Hilandar. A ja sam u Hilandaru bio 6 mjeseci u jednom komadu, radio sam tamo elektriku. I naravno, ta vera mi je održala. Ja kad sam bivao u toj cevi u Betonskoj, ja sam rekao ovako, Gospode, ti si me gurno da vidiš da li ću da popustim, da li ću da potpišem ti 200.000, 300.000 evra. Neću potpisati. I svo vreme sam bio, pošto sam ubeđen u to, da je sve po Božjoj promisli, došao do toga da izađem zdrav i živ i da nakon toga kupim tu lepu, mnogo lepu kućicu na Gardošu koja je čekala mene, to ja verujem, to je mnogo lep prostor, gde smo imali okolo gore kao fol, taj klub, a dole je Zoran Đinđić i ostali su držali sa nama dogovore kako se boriti protiv i sada si Vesić, koji je bio jedan tamo od demonstratora, je sada u vlasti koju smo mi ozbiljno rušili. Jer u toj kući je bio štab za rušenje radikala i SPS-a. Naravno, moji, da ne bi bilo pogrešno, su zaslužili da nestanu. Zaslužili su da nestanu. Govorite o demokratskoj stranci. Jeste. I dobro je da je Šutanovac izabran, jer nema šanse da se oporavi ta stranka. To je samo poruka šta je uradila stranka sa nama, stručnjacima. I kako može ona da opstane? Nema pravo da na to računa. Nisam ja opet ni ljut na njih. Ja samo kažem sa konstatacije da je šteta. A ja ću posle emisije da vas pitam, a vi ćete posle emisije da mi kažete šta se sada dešava dole ispod Belog Zeca, nemojte mi sada reći. Da li se tamo sada nešto dešava? Ne morate mi sada reći, kar možete vi reći posle. Pa, hoću da kažem sad ili ne? Kažite. Šta se sad dešava? Da, jer se dešava dole nešto sad ispod Belog Zeca? Pa dešava se, tu je stalni skup ljudi iz mog okruženja. Eto, službe kad gledaju, ja verujem da službe gledaju ovu emisiju, pa da znaju, jel? Da im čisto da im kažemo. Oni su dobrodošli. Imam stvarno dobru rakiju. I bit će posluženi zaista. A kažite mi, Jovane, za kraj, kada pogledate sve što ste prošli, i strahove, neizvesnosti, i mučenja, i batine, i sve. Jeste li se ikada pokajali zbog svega što ste uradili? Apsolutno, naprotiv. Toliko sam ponosan. Zato što mislim da svaki čovek, kada sebe sagleda iznutra, kada vidi da može nešto da učini za neko opšte dobro, to nije nikakva glorifikacija moga patriotizma, niti moje ljudskosti, niti spremnosti, nego je to normalna, logična reakcija organizma da ti, ako znaš da možda pomogneš, da se nešto promeni na bolje, to i uradiš. E, to je to. Ja sam uradio svoj deo posla. I ne kajete se. Ne kajem se. Hvala vam što ste gostovali u Život priče, ste ispričali ovo. Malo da se podsjetimo. Dobri? Malo da se podsjetimo. Da se podsjetimo. Ja ću sad nešto da kažem, naravno ovo se ne snima, pretpostavljam. Tanja je jedan redak primjerak novinara koja je ovu moju priču prezentirala vama i javnosti. Ja sam upravo pred ovu emisiju govorio, Tanja, stvarno sam ti zahvalan, ne zbog sebe radi,
nego zbog ljudi da vide kako se to stvaralo i kako je naša vlast nestala, kako je eksplodirala demokratska priča. I čuli ste večeras priču Jovana Mandića koji ima 19 godina, kako kaže. Čuli ste priču čoveka koji je sve što radio u životu radio iz ubeđenja. Ma kakva cena bila tim ubeđenjima. I naučili smo od njega danas da ta rečenica koja prati one koje rade nešto iz ubeđenja, priznaj ko te plaća, živi negde i dan danas. I Jovan Mandić nas je naučio da ako ste u prilici da pomognete nekome i ako ste u prilici da pomognete nečemu ili nekoj ideji, uradite to. Gledali ste Život priča. A sada ugasite svetlo.